Ja želim da čestitam izvođačima i ljudima koji su upravljali projektom. Ovo je prvi projekat iz poslednjeg poziva prekogranične saradnje koji je realizovan uspešno i evo sada otvoren. Trudili smo se da uradimo na najbolji mogući način prostor ispred bazena i da osmislimo nove sadržaje za decu. Zbog toga smo to nazvali Adrenalin park. Biće ovde još nekih sadržaja kao što je stena za veštačka stena za planinarenje, za penjanje, ali ovo što sada postoji je sasvim dovoljno. Najlepše je otvarati projekte kada imate finansijsku konstrukciju koja delimično potiče i iz izvora van budžeta opštine Pirot, kao što je ovaj projekat, dakle negde 230.000 eura je uloženo u dotaciju sređivanja prostora, u najvećoj meri preko 80% su to sredstva Evropske unije koje će se vratiti, mi smo finansirali ili će se vratiti ta sredstva u budžet grada. Nešto slično je sa velikim bazenom gde smo 50% finansirali sa Republikom, inače projekat je da podsjeti vredan više od 4 miliona eura. I na ovaj način zaokružujemo potpuno na jedan nov način deo grada. Dakle, ovo je sasvim novi deo grada gde ljudi imaju bolje uslove za život, gde je stanogradnja u porastu i, kao što je Kari rekao, blizu je Gej, očekuje nasređivanje prostora preko puta bazena. Dakle, sređujemo deo po deo grada, dajemo novu vrednost svakom delu grada i mislimo se da dajemo.